Ja, ovo bi se tu jaknu i za sebe na taj ofinger gore, biće tlakše. Matere. Ljudi, Sisak, jel ovo mogu? Au, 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 au. Sine, šta se dešava tu? Polako, bravo ljudi, šerujte like, au, au, da se ura. Aj, majko moja, aj, joj, šta radi ovaj Sisak? Sačekaj, hotel najjači ljudi u Sisku, autoprovona, jel ovo moguće? Te? Ljudi, resta Šekiju da mu blicam na autoput da se smakne s liste. Resta Šekiju, idemo. Ljudi, bravo. A, joj, prika. Prika. Evo, došla Murija po mene. A nemoj, kako, neće, vajte. Gdje se lahom? Evo, samo završim ovo hajpalo, da nije problem. Ljudi, puta tri. Ne znam šta hoće više. A šta će? Samo ruke u uzad, ništa moj se otmeti i pravo pozada. Neću, jer sad ću sam završimo i ugošću se. Evo i Alohan, kaže ova konobarca, dosta. Jebao majk, čovjek ima prijava svaki dan. Šta će? Sisak. Sisak ga ubio, ljudi puta tri. Hvala, armio. Emilija. Altra Hamzić, automobili, prc, od slatka. Svaka čast materima. Jes, alohem, evo i došlo. Znam, ako zravo. Moraš, haj, glasite na račkitinu. Pa gdje sam da završim? Jebo, majko, tebe čuvaju svako jutro, ti kad ustaneš od tebe obiđu, da vidi si živ. A pa kad ove pičke me samo tužavaju, ne smije niko doći. Da završimo to kako treba. Ne prijavljivaju tako, kod nas ja bojim milicije. Ljudi, zaprta mi svi Siska. Ljudi, gdje mi zaprta svi ovoga direktora Siska, Allaha? Gdje ga zaprta materijem, čovjek ima najveću autoprovonu i hotel. Idemo svi u Sisak i spavati. Evo, da ne bi bilo da vas slažem, sad ću ja izići polako. Ti čut. Nemoj to, odnosno tu. Ideš tamo ljudima, znaš da ljudi to nadaju i će ono biš u glasu to filiju, sad i tamo ljudima će ono se trpasti. Dobro, pa morao se sačkat, brat. Pa dobro, morao se, nemoj to. Milicijo, stanici. Šta je bilo? Milicijo! Eto me. Jebo, familija ako nisu. Ali gledaju me braće na TikToku, kaj nemoj nas, mamo. Jesu familija. Jesu jebo ja ljudi familiju svoju. To, brat, pa to je naša. Pa šta mi da nije naše, drage milicije? Mogli pušti kurac. Pa matere. Ej. To je naša. Pogavaš, to i haj tamo, jav se ljudima. Evo sam da završim, to je pa aaa. Ljudi. Samo polako, prika. Prika ubio te Sisak, moj halal ukru. Sisak, pozove na broj telefona, trebam ti nešto. Idu noći, idu dani. Bratara. Vidimo se noćas, pripremi toga iz Siska, spaš ćemo i učku i sve. Sad ide jedna reklama za tebe. Ide reklama, da nek sada Face, vidiš tamo, objavit ću to, vidit ćeš. Haj, čao. Joj, da znaš samo kom je došao sad. Ko je došao? Oj, došao Monč, sine. Noćas ti Monča povede, ne znam kad dođe večeras, haj tamo kod ljudi javi se. Sačka ti ako hoćeš ovdje, odja vidjeti. Nećeš, hajde ti u gas, hajde.